Dobar je Bog da će nije. Bog pomogao dobri ljudi. Kako ste? Bog pomogao ste, dobro. Hvala Bogu. Stigli ste već. Hvala ver, hvala ver. Ništa veru hrišćansku uništiti ne može. Kao što vidite. Bože Bog. Kazano je da se ne može sakriti grad što na gori stoji. Iz Prilepca. Oni mogu, Milinko može, on je teži od mene, on ima 150. Kad je Milinko dolazio kod mene, ja mu dam dolicom, kaže, pazi, vidi, jel, da li je dobro, da se izrupi, ne mogu da ustane. Samo ne znam, Miloje, Usere, ja ne znam. Brate Miloje, što je narod uspava? Evo Tane. Narod treba da podignemo, narod mora. Dobro, evo Tane, da kažem. Nego je ovo zanimljivo da, da su, nisu svi sveštenici ovaj, svoje ovaj, bili blagonakloni, svađali se te večeri sa Hrizostom, imali su opet namisljenje i bilo im je krivo i teško. Uopšte nisu znali ni što dolazi. Ja vam kažem, braćo, mene su te noći ljudi ukasili. Vidiš li koga, brate? Razumete? Ja vam tvrdim da nijedan policajac nije bio naš neprijatelj. Ja vam tvrdim, nijedan nije bio naš neprijatelj. Ja sam video te momke koji stoje pred kapijom i gledaju kako popovi izbacuju narod i plaču. Policajci plaču. Srpske majke su to porodile, alo. Čedovi srpski su njima pričitali srpske junačke pesme. Ne može to seme da utre Hrizostom i Irinej Bulović. Nema šanse. Nema šanse, ne bojte se. Verujem, znaš šta mi je rekao Hadžija, onaj naš Hadžija dole što je bio, Milivoje.
On je ovako meni rekao, pre neko večer je bio Miloj Vukojičić, on je rekao, ja Milivoje ne mogu da radim, ali sve što treba ja ću, vi uzmite, a ja ću platiti, donesi mi račun, ja ću, tako, i onda smo pričali o tome. On je ovako rekao, brate Milutine, ja sam bio sutradan do 3 sata, veruješ li da više vere ima u miliciji nego u popovima? To je kar je tako jedno odvratno ponašanje popa, i ovako je rekao, ako mi pop jedan uđe u moju kuću, ili ako ga sretnem na ulici, daj Bože da me prođe ovo što me spopalo u glavi, ja bi ga zubima odadavio. Ali Milutine, da ne nasednem. Mi smo imali tamo nekoliko krvoločnih jurišnika, kao što onaj dečak Siniša, mislim da se zove Popis. Pekar, onaj pekar. Onaj što me zove pekar, ne znam kako mu ime i tako dalje. To su, znači, ali pazite, mnogi sveštenici nisu znali zašto su pozvani u Vaznesenje. Ovo je to. Pazite, ja ću da vam svedočim. Ima nekoliko sveštenika koji kad su vidjeli o čemu se radi nisu htjeli da odu gore. Razumete? Drugo, među onima koji su ušli unutra nisu svi Dmitar Luković. Nemoj da grešimo dušu. I ja vam tvrdim. Ja vam tvrdim, mislim da među svešteničima ima mnogo onih koji su na vagi i pitanje je kad će da im otkažu poslušnost. To vam smenda. Jer pazite ovako, sreo sam se nedavno sa jednim velikim duhovnikom, nije iz naše eparhije, mislim nije iz ove Žičke eparhije. I on mi kaže, razgovarao sam u Beogradu sa 54 sveštenika. I kaže, ni jedan, i slovima ni jedan, nijednog nisam zapravo sreo koji ne zna da je vladika, koji nije ubeđen da je vladika Artemiju pravo. Svi znaju da je vladika Artemiju pravo. Samo je pitanje trenutka. Pitanje je trenutka. Kad će onda se odlaži da to ja ne znam. Ja da ti kažem nešto jasno, znači gledajući ono... Ti aktivni sveštenici. Znaš, kaže, kad budem otišao u pensiju, onda ću ja, kaže, da se izjasnim. Ja sam došao potpuno zbog druge stvari. Ja sam bio gore na Ovčaru, samo s druge strane u Kovačeviću, i sad se slučajno, ja ovdje nije slučajno, obišao sam da svati malo razrešenje. A kad sam tamo došao, ja sam video da se radi o nekim problemima i ja sam onda ovako rekao, ako je Bog čovjeku dao slobodu, i dao mu, znači, svetu sabornu i apostolsku crkvu, znači, većina ljudi uopšte ne zna šta je crkva, oni misle da je onaj objekat, da je to crkva, ne, to je hram. A crkva to je sabor ovoga naroda sabrani u jednoga Boga, u jednom simbolu vere, u jednoj svetoj tajni koja počiva na episkopu. Ako po slobodnoj volji neko izrazi da ne veruje više tom episkopu, ne može to niko da mu ospori jer je Bog čovjeku dao neprikosnovenu slobodu, znači da odabere sa kim će bre da ide. I šta ćemo kad umre episkop jedan? Šta ćemo kad umre Hrizostom? Šta mi da se povešamo? Ma jok, brate, mi ćemo da nađemo drugoga čovjeka koga ćemo da se, kome ćemo da se poveriti. Eto, to nekako... Ako taj vladika njihov, to moj nije, zato ja govorim. Ko mene kaže da ja treba da skočim u bunar, ja njega tako slepo da poslušim da skočim u bunar. Ma jok, bre, neće ovih nekoj ne skaču. Oni sad rade, ovi sveštenici, oni sad tako njega slepo slušaju. Da on, ako kaže njim, pobi tvoj narod, oni će pobiju narod. I zašto? Kakav je to narod? I vladike služe da vode duhovno ljude, a ne da ih vreje zlostavljaju. Znate koje je glavno naravučenije Vaznesenske noći? One njihove nesreće i sramote. Da vi. Glavno naravučenje. Znači, glavno. Tu se vidjela klica koja je rod rodila za vreme NDH-zije, za vreme drugog svjetskog rata. A ja ću da vam kažem, mi imamo jednog blagočestivog, pobožnog čovjeka koji se zove Srboljub Živanović. On je profesor univerziteta u Londonu i član je Međunarodne komisije za ispitivanje zločina u Jasenovcu. Od njega smo saznali da je 1300 i kusur katoličkih sveštenika, obratite pažnju, koji uglavnom potiču od bivših pokatoličenih Srba, radilo najgroznije zločine nad Srbima za vreme NDH. Sveštenika, pazite, dakle, od trojice, dvojica su učestvovali u zločinu. Katolički se. Taj duh smo prepoznali u ovoj Vaznesenskoj noći, braću. Da ne da Gospod Bog da se klica toga duha Hrizostomovog i Irineja Bulovića koji smo ovdje posmatrali, da se razvije. Jer kad bi se razvila, onda bi ona prerasla u maljeve koje bi nama udarale po lobanje. Onda bi ona prerasla u kame. Onda bi, to bi bio strašni sud. I dobro je da su oni
pokazali svoje lice u povoju, u klici, i narod će tu klicu satreti. E, daj Bože da ti kažem. A znate, narod je sa... ako mogu da ipak kažem... Ipak mi je, viš, ako je to ovako, viš ti, pazi, ovo su vrlo, znači... Ovdje se najmo... ...i naša ljubav. A evo, mi smo danas uspeli s Božjom pomoću od ranog jutra, je tu 50-ak ovih ljudi, neki koji rade u drugoj smeni su već otišli. Ljudi su iz šuma doneli ove klupe, doneli su trpezu ljubavi koju ćemo sad da pristupimo. Raščistili smo teren i ovdje će, ako Bog da, uskoro biti podignut jedan čador pod kojim ćemo vas nositi molitve Gospodine. Ako Bog da, mi ćemo uskoro ovdje imati svete liturgije. Dolazeći ovdje sa dve, tri sestre, zazvonio mi je telefon u kolima, znate. I onda mi se javio jedan brat u Hristu koji živi u Čačku. I rekao mi je, jutros mi se upokojio otac. On mi je ostavio amanet da pozovem vladiku Artemija, odnosno njegove sveštenike, da ga sahrane. Da li možete, kaže, da mi nekako... pomognete da do njih dođem. I ja sam Božjom milošću imao telefon jednog od otaca iz eparhije Raško-Prizrenske u egzilu i on je s njim stupio u vezu. Eto tako, tako, dakle, ne može se, oni mogu da nam otmu manastir, oni mogu da nam otmu dvorce, mogu da otmu znoj koji smo mi tamo ostavili, našu ljubav i naše priloge i tako dalje, ali ono što ne mogu, ne mogu evidentno da nam iščupaju veru našu i srca naših, ne mogu da nam iščupaju ljubav, ne mogu Boga iščupati iz naših ljudi. Ne očekujemo probleme zato što se mi uznamo u milost Gospodnju, znate. Kome može da smeta? Ovo je imanje jednog našeg brata u Hristu koji je odmah dao monahinjama, znači, na korišćenje ovo imanje. A mi prinosimo na to imanje, evo, našu ljubav, naš trud, naš znoj, i kome to možda smeta? Kome to možda smeta? Neko je od brati je rekao, možda će nas protirati odade. Svejedno, mi ćemo onda otići na ono brdo gore. I što god nas budu dalje terali, mi ćemo biti sve bliže Bogu. Pošto ne možemo držimo to nije. Ali su neke devojčice koji su našli neku muziku. Hoćete tropar vaznesenje? Hoćete tropar vaznesenje? Ima li dovoljno tanjira? Nisu ovako bez voda stavili. Oče naš, izveje si na nebesje, da sjati sja imja Tvoje, da pride carstvije Tvoje, da bude voda Tvoja jako na nebesi i na zemlji, jer naš nasušni daš nam dnes, i ostavi nam dobi naši, ako živi ostavljaju dobitnikom naši. I ne povedi nas vo iskušenije, no izbavi nas od lukavago. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i nije i prisno i u vijeki vjekova. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Hriste Bože naš vlasnik, prijebili nas je Duha Tvoj svjati, Isinu se granine i prisno i vo vijek i vijeko. Amin.
Ko će ruke da pere? Jeste li vi? Pazite, jeste li vi? Malo. A želi su kašike plastike? Evo, evo. U cernu. A da, to je sredar. Ovaj da počeo. A čime ste se bavili? Cepanj jezgra Toma, čime ste se bavili? Sa salatom. Dobro, jeste se snašli ovdje, uspevate, sigurno vam je i nelagodno, svetinje koji ste bili, vam je to... Pa nećemo ni u grobu zaboraviti. Ni u grobu je ne možemo zaboraviti, nićemo ikad. Jer nas je stvarno koštala, života nas je koštala. Znate vi, početi ovako na ledini, a sad je ostala puna kuće. Ali nije to samo... Jeste naš trud i naša želja svetinja da se podigne. Prvi otac Sava, koliko je proširio onda prostor, svi znaju koji znaju, da je samo između crkve i zvonare bilo malo prostor, samo malo. A pogledajte sad koje je pladno, koja livada. A ne možemo, kako bi zaboravili toliku muku, ali to nije samo naša muka, nego narodna muka. Narod je obogatio Vaznesenje da može da žive. Od rata, kad su Turci porušili Vaznesenja, 37. godine, vladika Nikolaj, samo crkvu podigao i ništa više. Znači, od tad pa do 74. godine niko nije mogao da se ustavi da živi u njemu. Neprohodno. Nije bilo vode, nije bilo hleba, nije bilo struje, nije bilo ničega. Sve smo znojem i mukom mi pokrenuli da i narod Boži da dovde dođe Vaznesenje, da u njemu može da se živi i da opstane društvo. A sad su ovi našli da otimaju. Dobro, evo, tu skupio se narod, vernici, da kažemo. Šta očekujete da... Hvala Bogu i vernicima koji su došli. Kao god dole, samo dole nije ovoliko bilo. Posle 5-10 godina poneko dođe. To sve sirotinja pomaže narod. Nema tu priložnika. A i ovaj narod što se skupio, ako Bog da, da nam osposobe nešto samo da imamo gde Bogu da se molimo. Ništa drugo i ne traži. Kako se završio vaš razgovor sa preosvećenim Krizostavom? Ovi kažu u crkvi da je on pre toga vas upozoravao da se ne odmetnete, da se ne pobunite. Šta ima da se odmetnem? Ne mogu ja od Boga da se odmetnem nikada. A oni se odmetnu.
On je prišao katolicima, ja to ne prihvatam, ja sam mu rekla, ne prihvatam i neću nikada da prihvatim. Ili znači, on duhovni otac, ne? Vama, ko je Savo? Episkop je bio Žički Hrizostom. On je mene zvao na razgovor, ja sam mu... Kako je tekao taj razgovor? Vi ste mu rekli, ipak je to, da kažemo... Pitao me što ću ja na internet kod Vladike Arte. Nije Vladike, nego on je kod Arte. Rekao, što je to zabranjeno? On kaže, zato što je on raščinjen. A koga je raščinio? Kaže, Sabor. Ja ne priznajem, rekla sam, arhijereji koji se poklonili papi, ja to ne priznajem. Ja želim Bogu ispravno da služim i ne želim i neću priznati to nikada. On kaže, ne smete primati ni njegove monahe, ni laike koji s njima opšte. A ja sam rekla, kod nas samo takvi dolaze. On kaže, pa ti prizivaš. Rekao, ne preosvećeni. Ljudi ne žele u katolicizam, ne žele da menjaju veru. Osjetili su da se u Vaznesenju prava bogomolja čini i zato dolaze ljudi. A ne da i ja prizivam koga bi ja mogla natrati da dođe. To je to, nije drugo. A on je meni rekao, preduzet ću sve mere. Preosvećeni, preduzmite sve što hoćete. Ja prihvatam i ubijte me ako hoćete. Neću da to. Želim ispravno Bogu da služi. I tako, ne znam, možda sam mnogo šta preskočila iz ostalih, ali mislim to osjećam se dobro da smo tako razgovarali i otišli sam. Hoćete da kažete da ste otišli u miru, što je važno? U miru. Gospodske. U miru. Bez jedne ružne reči. Ne. Ovo je najcrnije sad što je bilo tu i tako nasilje, ali hvala Bogu, ja sam srećna. Srećna sam da sam na pravoj strani u pravoslavlju gdje se stvarno Bogu služi. A oni su skrenuli svi. Oni mene pozivaju da se pokajem, a ja bi njima preporučila da želim da se oni svi pokaju pa da opet budemo u miru i zajedno.